U okviru akcije jesenjeg uređenja naseljenih mesta opštine Stara Pazova, već 20 dana radnici čistoće seku grane i orezuju stabla na javnim površinama. Neke grane izrasle su čak do terasa pojedinih stanova, ima slučajeva da grana slomi i staklo na prozoru, pa su građani tražili pomoć čistoće. Inače, radnici ovog javnog komunalnog preduzeća uklanjaju trule grane jer predstavljaju opasnost za prolaznike i za parkirana vozila. Javno komunalno preduzeće čistoća nekih 20 dana već radi na uklanjanju trulih grana i orezivanju stabala. Cela akcija se sprovodi najprije iz bezbednosnih razloga, a plus da bi se samo drveće obnovilo. Cela akcija se opet sprovodi i kad je vegetacija u stanju mirovanja. Građani naselja Banovce Dunav svesrdno podržavaju uređenje javnih površina. Prijedno rade. I svaki dan ja prođem i ovdje i tamo, drago mi je da se uređuje, iako mi je žao ovog drveća. Ali mora da se, na proleće će nove grane. Naravno će biti novo, divno, svaka vam čast. Pa treba da se radi, treba da se čisti, normalno, svaka čast, treba da bude sve čisto. Ali i mi, građani, treba da vodimo računa. Sviđa mi se u nekom pogledu i ne znam, jer volim zelenilo baš. Pa neka seku, pa i treba da seku, pa to će na proleće da nikne novi mladih, bre. I da bude ponovo za godinu dana, dve biti opet velike grane. Nemo šta da vam kažem, čiste, treba ljudi da rade, treba da bude. Prođeš da ti ne padne na razbije glavu, bre. Posao se sprovodi uz puno poštovanje mera bezbednosti radnika i prolaznika. Radnici čistoće su dužni da uklone sve te grane i sve te trupce i da posle taj prostor očiste i ureda. Što se tiče same zaštite, normalno se da se vodi računa o bezbednosti najpre radnika i o bezbednosti građana koji tu prolaze.